Anastasija, Sofija, Dejana, Anja, Marta, Irena, Ognjen, Nikola, Aleksandar, Jovan. Bajka. Ovih 10 osnovaca škole Vuk Karadžić iz Zvečana doputovalo je u Niš kako bi bili deo dečije umetničke kolonije Gračanica. Koloniju 18. put organizuje Niški kulturni centar kako bi deca sa Kosova koja vole da glume, igraju i slikaju razvijala svoje talente, a istovremeno i upoznala nove ljude i grad Niš. Da bi im boravak u Nišu bio što potpuniji i sadržajniji, svakog dana su imali umetničke radionice. Dobro večer, dame i gospodo, u TV show Bajka. Danas sa nama je tu gost Aleksandar Lazarević koji dolazi iz osnovne škole Vuk Karadžić Zvečan. Njega bih hteo da pitam čime on želi da se bavi u životu i koji je njegov, šta je za njega uspeh. Hvala lepo na najavljivanju Nikola Cvetkoviću, voditelju emisije Bajka. Pre svega želeo bih da pozdravim sve moje nastavnike i učenike iz moje škole koji su me naučili dosta toga u daljem školovanju. Ja bih želeo da postanem nastavnik ili ti učitelj u osnovnoj školi ili u srednjoj školi, jer pre svega bih hteo da upišem gimnaziju matematički smer u našoj Kosovskoj Mitrovici, jer mi je matematika zanimala od malih nogu i već mi je ona u prstima, kako to kažem, jer mi je mnogo draga, jer veoma rešam brzo zadatke, mnogo dobar sam đak. Jedna od njih bila je o pozorištu. Deca su se upoznala sa tajnama glumačkog zanata, a onda su se i sami oprobali u nekim ulogama. Veoma je teško biti voditelj, snaći se u sekundi, znati koje pitanje pitati gosta. Jako mi se svidelo, naučio sam dosta tema i naučio sam dosta stvari konkretno iz života, ali i tako i u umetnosti. Naučio sam dosta o pozorišnom životu. Veoma poučno smo naučili u ovom delu Niša, gde smo ovde sad gledali radionice, čitali bajke, pesme, dosta naučili o tome, poučne pesme, bajke, veoma dobre poruke koje smo dobili od njih. Veoma ovde je lep ambijent, kao što možemo da vidimo. Kroz zanimljiv svet teatra decu je vodila glumica Biljana Vujović. Mali gosti su na nju ostavili jak utisak, jer su, kako kaže, bili zainteresovani i željni priče i znanja. Da promene mišljenje, što je važno, gde se vidi da imaju već neke svoje stavove, da su na dobrom putu, da se razvijaju u dobrom pravcu. To je ono što mene veoma raduje. Svako od njih nešto trenira, pritom su odlični đaci, vrlo su znatiželjni, što je u stvari fantastično kad su mladi ljudi u pitanju. Nisu pasivni, hoće, traže, imaju svoje želje, šta će odgledati, već to neki svoj plan. Tako su otkrivali pozorište, a u isto vreme upoznavali sebe. Kroz druženje i glumu razgovarali su o osjećanjima, onome što ih muči, ali i raduje. O željama, planovima školi, ljubavi i prvim simpatijama. Ne možemo pričati o pozorištu, a da se ne dotaknemo života, ili ne možemo govoriti o životu, a da zaboravimo na pozorište. I uopšte, kad kažem pozorište, onda to jeste za mene jedan sinonim kulturnu neku sliku, kulturu u najširem smislu. Ja sam danas tako koncipirala da im po nešto tek kažem što mislim da će biti važno njima u nekom njihovom budućem odrastanju, rastu i životu. Poput toga, recimo, kako da vežbaju da im dikcija bude dobra. Pa onda da im nekom svojom pesmom, dakle autorski, poručim šta je u stvari važno i značajno u životu. Neki od osnovaca su se najviše radovali radionicama, dok su drugi željno iščekivali da obiđu najveće niške znamenitosti. Nas je u suštini pozvao nastavnik likovne kulture, tako da sam ja odmah na to pomislila crtanje. Tako da se nadam najviše da dođe dan kada ćemo da crtamo i da se takmičimo u tome. Grad mi se mnogo svideo i voleo bi da vidim tu kulu. lepo. Šta ti se najviše dopalo? Pa ove radionice i druženje. Obavezna stanica sve dece sa Kosova koje je u Niš dovela umetnička kolonija Gračanica bila je gradska kuća. Na svečanom prijemu koji je za njih organizovan. Ove godine im je dobrodošlicu poželela zamenica gradonačelnice. I zaista je privilegija biti danas ovde i biti domaćin ovoj dečici i vama posebno.
Deca su bila radoznala, pa su tokom obilaska imala brojne pitanja. Od toga kako funkcioniše gradska uprava do pitanja vezana za istoriju ove raskošne zgrade. Meni je veliko zadovoljstvo da smo danas gosti u gradu Niša i meni se jako dopao ovaj grad, prvenstveno ljudi, jer su nas lepo ugostili. Je li ovo prvi put da dolaziš? Da, ovo je prvi put i nadam se da ćemo još dolaziti. Mi na Kosovu živimo malo drugačije nego vi ovde i to je jasno svima vama i naša deca nemaju baš mnogo prilike da putuju. Drugi put su u okviru ove organizacije, mislim organizacije Niškog kulturnog centra, dolaze ovde, znači po drugi put, prvi put je bilo pre 2 godine i deca su zaista otišli kući puni utisaka, kako deca, tako i nastavnici. Nadam se da će i sada biti tako. Grad Niš se potrudio da bude dobar domaćin i da se gostima iz Zvečana predstavi u najboljem svetlu. Ja zaista sam negde emotivna i negde uvek sa radošću iščekujem da nam ova deca dođu, da sa njima iskreno razgovaramo o onome što njih tišti. S obzirom da imam informaciju da su ova deca prvi put u našem gradu, trudit ćemo se zaista da ovo bude poseta koju će oni pamtiti i naravno da nam se vrate. Da bih voljela i da vi dođete kod nas i da ćete nam biti radi, voljeni gosti. Mi nećemo imati ovoliko toga da vam pokažemo, ovolike znamenitosti, ali imamo veliko srce i ipak imamo šta da vam pokažemo, jer smo mi uvek ljudi koji primaju goste i imamo jedno veliko, široko srce. Hvala vam. U Nišu su proveli dane ispunjene smehom i vedrim raspoloženjem. Učitelj ove škole kaže da će, kada se vrate kući, sa sobom poneti lepe uspomene i priče, zbog kojih će i ostali poželeti da posete Niš. U neformalnom razgovoru sa decom video sam da su utisci baš pozitivni, a mogu reći i u svoje lično ime. Grad Niš je veoma lep, ljudi su ljubazni, tako da su utisci pozitivni. Poseban utisak na nas je ostavio taj obilazak kulturno-istorijskih spomenika i kao da smo putovali kroz vreme, bukvalno. Da smo se vratili u daleku prošlost, slavnu, ali i bolnu, tužnu. Tako da, eto, to je jako bitno da se vidi, da bi znali ko smo, a kasnije gde idemo. Šta djeci znači ovako posjeta, da kažem, pa i putovanje na nekoliko dana? Pa, s obzirom na specifičnost situacije i prostora gde mi živimo, deci i nama, ne samo deci, znači svaki poziv. Jer na neki način osjetimo da nismo zaboravljeni, da nismo sami i daje nam neku posebnu snagu da istrajemo i opstanemo na prostorima Kosova i Metohije. Na likovnoj radionici koja je organizovana u NKC-ovoj galeriji, svoje utiske o gradu i Nišlijama đaci iz Zvečana preneli su i na platno. Vedre, razigrane boje na četkicama možda i najbolje govore o tome kako je iz njihovog ugla izgledalo ovo putovanje. Danas smo došli u radionicu gde je jako lepo i gde imamo priliku da bojimo jedan deo Niša i sve je odlično. Ovdje su plavo-zelene boje, ali vi tako vidite Niš? Pa, Niš vidimo kroz mnogo šarenih i veselih boja. Na ovoj slici su trenutno najizraženije plava i zelena, ali inače Niš je jako lep i vesel grad. Prvo smo sklapali neke reči, a sada bojimo ceo Niš ovako, ali ne moramo baš po linijama, ali uglavnom toliko koliko treba da ispadne lepo. Koje ćete to boje koristiti kad slikate Niš? Pa uglavnom najviše zeleno i plavo. Bojimo ovo sliku cijelog Niša i sviđa mi se ova radionica. Šta ti se najviše dopalo do sada u Nišu? Pa to što smo sve obilazili ovu gradsku kuću i to. Šta ćeš reći drugarima kada se budeš vratila kući o Nišu i o druženju? Veliki, lep grad i kako sam jela McDonald's. Nema kod nas McDonald's pa ona putu doživljaja.
Da bi ove dane pamtili u najlepšem svetlu, organizatori su se potrudili da, pored radionica i obilazaka, deca imaju i slobodno vreme za šetnje i druženje. Nemamo mi neku želju da mi njih sada pretrpavamo nekim obavezama, već jednostavno da im taj boravak kod nas bude užitak, da oni pored onoga što rade, da se ono upoznaju sa našim gradom, da se upoznaju sa kulturno-istorijskim znamenitostima našeg grada, grad sam da vide, jer oni dolaze iz jednog malog mesta, tako da je njima svakako i to zanimljivo. Da ovo putovanje deci bude što zanimljivije, NKC-u su pomogle brojne gradske institucije i ustanove kulture. Svi domaćini su se potrudili da gostima boravak učine što lepšim i prijatnijim. Prošla godina je bila takva kakva je bila, odnosno smo preskočili, svi smo se uželeli da nešto radimo. Kad su deca u pitanju, naravno da tu uvek je nekako ta radost dodatna, jer ima li čeg lepšeg od dece i rad sa decom, tako da svi su vrlo lepo prihvatili to, odnosno odazvali su se tim našim pozivima. Niški kulturni centar jeste organizator, ali naravno da mi to ne možemo sami bez pomoći, u ovom slučaju i Narodni muzej je izašao u susret i imali smo grad Niš kao organizator, tako da svi su onako baš to lepo prihvatili i puno im hvala na svemu tome. Na ovaj način se niški glumci, pesnici, slikari sa đacima osnovnih škola sa Kosova druže skoro 20 godina. NKC-ova dečija umetnička kolonija Gračanica je uz podršku grada Niša i Ministarstva kulture i informisanja u Niš do sada dovela više od 200 dece sa Kosova i Metohije.